Čuveni voz Orient Express samo je jednom čekao, samo jednom, i to u Beogradu. Pogledajte video do kraja i saznajte zašto je voz stajao u Beogradu i koga je čekao. Priča koju vam donosim seže u davnu 1928. godinu. Bila je to godina u kojoj se obeležavala desetogodišnjica od pobede u Prvom svetskom ratu. Obeležavanje savezničke pobede bilo je u Francuskoj, a njihova vlada za tu priliku u Beograd poslala je čuveni voz Orient Expressa. Voz je trebalo da preveze srpsku delegaciju koja je pozvana da uzme učešće u obeležavanju ovog jubileja. Tog dana Beogradska železnička stanica bila je prepuna ljudi. U voz su se ukrcavali političari, generali i vojnici, dok su ih rodbina i prijatelji ispraćali. Francuski ambasador u Srbiji bio je toga dana na stanici i sav srećan i ponosan pozdravljao je putnike koji su se ukrcavali i spremali za put u Pariz. Probijajući se kroz gužvu, spazio je Milunku Savić, koja je stajala na peronu i pogledom ispraćala svoje ratne drugove. Začuđen, francuski ambasador prišao je Milunki i upitao je zašto se i ona ne ukrcava u voz, nego još uvek stoji na peronu. Vaša ekscelencijo, nemam ja novca za to, sramežljivo je odgovorila Milunka. Njegova ekscelencija, zaprepašćena njenim odgovorom, okrenula se ka ljudima koji su stajali na stanici, rekavši da ovu sramotu sebi ne smemo dozvoliti. Ispred njih je stajala velika Milunka Savić, žena sa najviše ordena u istoriji ratovanja, heroina koja je ratovala u 3 rata, a čak 9 puta bila je ranjavana u borbama. Narednik u 2. puku srpske vojske, knjaz Mihajlo. Od strane Francuske odlikovana je 2 puta ordenom Legije časti i jedina je žena na svetu odlikovana francuskim ordenom Ratni krst sa zlatnom palmom. Nije bilo vremena za gubljenje. Okupljeni narod i njeni ratni saborci brzo su prikupili novac. Francuski ambasador naredio je da se Milunka odmah odveze do kuće kako bi uzela svoj prtljag, dok je on otišao u ambasadu da pripremi potrebnu dokumentaciju za njeno putovanje. Čuveni voz Orient Expressa stajao je mirno. Svi putnici, političari, generali, vojnici sedeli su u vozu i čekali. Znali su da bez nje ne mogu da krenu. Niko se nije bunio, jer su znali koga čekaju. Bili su srećni, jer obeležavanje pobede u Velikom ratu ne bi bilo isto bez Milunke. Od toga dana mnogi su vozovi prolazili Beogradom. Veliki Orient Express i danas juri svetom i nikada ne kasni, ali je jednom čekao u Beogradu, samo jednom, i to srpsku heroinu Milunku Savić.